Za farmu Milana i Branke Stanković iz Obrovca ljubitelji rase Ile de France sigurno znaju. Naši domaćini su u ovoj priči skoro 18 godina, a tokom tog vremena puno se pažnje posvećivalo selekciji, te se danas zaista imaju čime i pohvaliti. Krenuo sam sa svega dve ovce, da bih sada došao do 200 komada jagnjenica. Od toga, znači sve su mi umatičena grla, da kažem sa HB brojem, tako da godinama se ulaže u reproduktivni materijal, konkretno u ovnove, koji su zadnjih godina svi od inostranih ovaca, od ljudi koji su uvozili u skorije vreme, tako da možete sami vidjeti po genetskom sastavu koliko smo daleko otišli. Na farmi priplodnih grla oštra selekcija mora biti prisutna, dodaje Milan. On i Branka svaku ovcu dobro poznaju. Znaju sve njene karakteristike, jer je posvećenost ono što čini osnov odnosa prema ovčarstvu, ističu naši domaćini. To mora stvarno da se voli, stvarno mora da se radi sa velikim žarom da bi to u stvari moglo da se istera do kraja kako treba. Ja maksimum dajem od sebe da ja njih koliko god je u mojoj moći sačuvam. Kad je ona njih nosila 5 mjeseci i izvela ih, što se kaže, do kraja, znači moram i ja da dam. Koliko je ona dala, što se kaže 100%, moram i ja 101% da dam. A kada na taj način pristupate poslu, rezultati ne mogu da izostanu. Prvenstveno nam je bio cilj da podignemo preko 1,5 jagnjeta po ovci. Za sada sam došao do nekih 1,71, 1,73, zavisi ukoliko imam prvojanke u turi samoj. Kod mene jagnje do zalučenja bukvalno ima slobodu kretanja gde god hoće. Na samim ovim krajevima objekata uvijek ima u balama i deteline i svega što bi jaganjci inače konzumirali. U stvari sve što koristimo za ishranu ovaca je jednostavno pripremljeno da nam je lakše u objektu tu. Kad dođemo u objekat, bukvalno nahranimo i završimo priču. Ali ta jagnja imaju tu slobodu da tu hranu koriste kad god oni hoće. I još plus što koncentrat imaju posebno u posudama, tako da bukvalno jagnje iz kroz zadnjeg boksa može bez problema da dođe u drugi krajnji boks ili da izađe u hodnik, da jede, da se najede, da se vrati kod mame, da posisa i zahvaljujući time 3 mjeseca imam rezultate od 36 do 41 kilu zalučenih jagnjata. A kada govorimo o ishrani, ono što je zanimljivo jeste to što naši domaćini ovce hrane peletiranom hranom koja, kako kažu, ima niz prednosti. Što se tiče koncentrovanu hranu, lično sami radim, jer je dobar deo komponenti moj koji proizvodim na njivama. To sam samu mešaonu sam ubacio još pre 5 godina da bih to upotpunio još i sa peletirkom, pošto sam imao jako loše iskustvo pre sa granulama koje bukvalno kupim, dam jagancima, oni ne pojedu, a moju hranu pojedu koju sam zamešao. I dođem na ideju da kupim peletirku. Samom peletirkom sam dobio daleko još veću konverziju hrane. Hrana se uvijek friška zameša, znači šta dođe u mešaonu, napravi se koncentrat za određenu grupu po tablicama koje sam pokupio, što od savjetodavne službe, što od interneta. I bukvalno takva granulisana hrana nema rastura. Za 10 do 15% se manje daje. Samim tim, kad se izračuna na ovaj broj glava, nije zanemarljiva. Idu bukvalno sve žitarice u proporciji kako inače idu, plus premiks, plus suncokret, ova sačma je jako puno zastupljena. Sojina sačma je u jednom manjem procentu. Sve se to zameša, naspe se peletirku, ispeletira, vidjet ćete sami, nema tu. Posebno ide za ovce, posebno ide za jagnjad. Tu razlika u proteinima. Razlika u proteinima i ništa drugo. Mila naglašava da obrok mora biti izbalansiran, a da hrana mora biti zdrava, bez buđi, a koncentrovani deo prilagoditi fazi u kojoj se ovca nalazi. Pomoću peletirke ovca pojede sve neophodne komponente, ni previše, niti premalo. A ono što je novina na toj farmi jeste ovaj objekat za ovce koji je podignut pre godinu dana. Dosadašnje iskustva su pozitivna, kaže Milan. Ovce uživaju, ali i on i žena, jer im je posao znatno olakšan.
Pre izgradnje ovog objekta Milan u šali kaže da su ovce maltene bile i u prednjim sobama kuće. Radilo se kako se moglo, ali sada je potpuno druga priča. Dođu ljudi, sagrade, ja uradim drugi deo posla koji sam trebao, betonaže i sve ostalo, hranidbenog hodnika, ograde, namestim da se mogu sve otvarati i zatvarati kad god ja hoću. Odradimo pojilice, sve. Evo, hvala Bogu, i bilo je sada hladnog vremena. Uopšte sve funkcioniše, nema zaleđenih kanti, nema zaleđenih pojilica. Uslovi rada daleko lepši, znači bukvalno obučeni. Izađemo iz kuće, dođemo do objekta, lepo okačimo garderobu tu zimsku koju smo komotno radimo, hranimo. Koje su dimenzije? Ovaj objekat je 11,5 sa 40, znači nekih 460 kvadrata. Tvoje kolege će vjerojatno zanimati i te neki financijski moment kad je ovako nešto u pitanju u odnosu na nešto da se zidao čvrsta gradnja, jel tako? Pa razlika je jako velika. Znači, mene ovaj objekat, vidjeli ste i sami sa video nadzorom i ne znam, dovodom trofazne struje, voda, pojlice, ne znam, same betonaže ispred, pa hranidbenog hodnika, pa temelja i šta ja znam, je koštao nekih 24 evra po kvadratu. Koliko ti je lakše sad? Mnogo, mnogo. Znači, sve mi je tu. Kad daš hranu, možeš da vidiš slučajno da li se ovca odvaja, da li se odvaja jagnje, da li ima proliv, da li će se ovca jagnjiti, znači da li se isteže jagnje, ne isteže jagnje. Sve mi je tu bukvalno kao da gledam sa visine i znači samo pratim. Kad daješ hranu, gledaš kako prilaze i samo pratiš da li je sve u najboljem redu. Kroz razgovor smo se dotakli i plasmana jagnjadi i pripravnog materijala. Prošla godina je bila veoma teška, te je danas na farmi više životinja nego što su planirali. Što se tiče robe za klanje, konkretno muških grla, tu ni nismo imali neki problem. Jer smo nekako pre korone dobru turu već isporučili. Tako se zalomilo. U vrijeme korone smo imali nešto sporadično, ništa strašno. Mahom imamo stalne mušterije što se tiče jaganjaca za konzumaciju i tu baš i nismo puno osjetili taj deo. Nismo imali tog vida robe, ali što se tiče samih ženskih grla, prošle godine smo nažalost, eto, takva je bila kakva jeste, dali bili predračune za pokrajinu, to je bilo stopirano što se tiče gazdinstava koja su htjela da uđu u to sve. Evo, sad smo to obnovili. Nadam se da ove godine neće biti nekih smetnji kao što je bilo. Mušterije su tu pa tu. Ostali su dosljedni da tu. A zahvaljujući time ja sad imam nekih 70 grla više nego što sam imao. Mogao je da ih proda po znatno nižoj ceni, ali nije želeo. Ostao je dosljedan. Hrane je imao dovoljno, jer kako kaže, zna koliko je uloženo u ta grla i zna koliko ona vrede. Dakle, kapaciteti su popunjeni. Ide se dalje sa nadom da će ova godina biti uspešnija, a naši domaćini smatraju da kvalitet uvek pronađe put do kupaca. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.